to je tad bila ono mladalačka šizofrenija. To me svaki put iznenadi, zato što je bilo baš davno. I u stvari me više iznenadi to koliko su to svi gledali u stvari, kad posle svih ovih godina to pamte i dalje. Vesna Milovac, koju mnogi i dalje pamte po učešću u Velikom bratu 2007. godine. Umeđu vremenu je promenila prezime u Milanković, postala mama devojčice i otvorila Tatu studio. Danas ne bi pristala da ponovo uđe u neki od realitija koji se emituju na domaćim programima, ali ako bi se snimao realiti po ugledu na LA Inc., u kojem je glavna zvezda vlasnica salona za tetoviranje Kat Von D, rado bi prihvatila. Ljudima je zanimljivo šta neko drugi tetovira i mene svi kao i ti sada stalno pitaju, a i da li ti neko traži ovo, šta je najčudnije što ti neko traži, to svi pitaju, tako da zato su njima ti realiti toliko zanimljivi, zato što baš se prikazuje šta je to što nekom i drugom pada na pamet, jer nijedna tetovaža nije ista. Nije znala šta da nam odgovori na pitanje koji su najčudniji zahtevi, jer je njoj sve postalo normalno, pa i to da ćelavi muškarci tetoviraju glavu, a žene ožiljke od ugradnje silikona. Danas sam jedan odbila, jedan dečko je hteo da istetovira list marihuane, pa sam to odbila, odnosno odgovorila sam ga da uradi nešto drugo jer sam mislila da to dosta klinački i to su glavno zahtevi te neke vrste. Maloletni dolaze sa roditeljima ili se ne tetoviraju i uglavnom kad dođu sa roditeljima uglavnom tetoviraju gluposti, strašno je reći, ali tako je. Devojčica od 18 godina tetovira ime svog dečka i onda dođe za 2 godine ili 3 da to prepravi. Najčešće se to prepravi. Dok je još učila da tetovira, sama je istetovirala noge sebi. Nikada ne bi tetovirala prepone ni sebi ni drugima i to je jedan od zahteva mušterija koji uvek odbija. Ljudi kada dođu, oni da zagledaju me, traže da vide gde je to i nemam ih na vidljivim previše mestima i onda uglavnom pitaju zašto ti nemaš na čelu, bradi i prstima i tako dalje. Ali kad im pokažem, vidim da kad oni vide nešto lepo na meni, onda se nekako oslobode i više mi veruju da i oni sami krenu da rade nešto. Ili imaš poverenje u nju? Totalno. Kad god dođem kod nje, to je skoro svaki drugi dan, samo iznesem svoju ideju i prepustim skroz da ona odluči kako ćemo i šta ćemo. S obzirom na to da ima ćerku, ne planira da joj zabranjuje da se tetovira kada poraste. Kad ona naraste, tetoviranje će biti isto kao što je sada bušenje u šivu, tako da biće suludo zabraniti to. Interesantan je podatak da tetoviranje maloletnih lica nigde u našem zakonu zapravo nije izričito zabranjeno, ali umetnici uglavnom ne prihvataju da rade tetovaže ukoliko roditelji nisu prisutni. Za Mondo TV, Marija Atanasković.